2. oktobra malog Živana će po drugi put operisati lekari iz Rusije. Za ovu intervenciju potrebno je 2400 evra. Deo sredstava za odlazak na operaciju je prikupljen. Mi smo jedan deo novca skupili uz pomoć Eparhije Raško-Prizrenske i uz pomoć organizacije Osmeh na dar. Tako da su sredstva prikupljena sad, nama treba još nekih 1000 evra da bi se ta intervencija obavila. Terapiju koju koristi ovaj mališan košta 1600 evra i ona se jedino može nabaviti u Rusiji. Za Živanove roditelje koji su nezaposleni i svaki mesec dug je kao godina, nadaju se da će pomoći opština Orahovac. Mi smo kod Kancelarije za Kosovo i Metohiju pre 10 dana uputili nekoliko zahteva za prijem novih radnika u javno-komunalno preduzeće, u turističkoj organizaciji Velike Hoče, u poljoprivrednoj odeljenju poljoprivrede, za noćnog čuvara, za škole, za noćnog čuvara, za opštinu i nadam se da će neki od tih zahteva uspešno da se realizuju, pa ćemo akcent staviti na porodicu Šanović. Naredne godine Živan kreće u prvi razred. Škola će obezbediti poseban nastavni program kako bi se olakšalo njegovo školovanje. Živan se ni u čemu drugom ne razlikuje od svojih vršnjaka, druženje uz igru i pesmu vraća osmeh na lice ovog hrabrog mališana. Mama Banko, da kupim ti tako, da navučim peticu, da dobijem peticu. Bravo za tebe.